primetio sam recimo da kada sam počeo sa 13 godina da se bavim biljkama, da mi je mnogo bilo, prvo čitao sam dobru početnu knjigu Jovana Tucakova i onda vas on nauči, morate da ima mnogo sinonima na srpskom, ali treba znate latinski zato što onda znate o kojoj biljci pričate. Svi pričaju sad, možda misle na nešto drugo, ali kad ti čitaš nešto, ako znaš latinski, onda znaš na koju biljku se misli. I onda je to tako meni odmah bilo, kako učiš, učiš latinski i sad kako godine odmiču, sve mi je, toliko mi je teže i teže da učim nova imena. Ovo što sam učio pre je nekako drugačije, ali se vežbam. Trudim se baš i onda zato ovaj lavlja griva da malo jel, taj proces ovaj, usporimo, ali moram da kažem i da je posebno kada dođete u izvesne godine, kada učenje postane postaje vam sve teže, da tek tad treba da se trudite da učite i da vežbate. Da se održavate. Da se održavate i da vežbate prosto svoju bistrinu. Možda ne morate isto količine, ali da se trudite da svakodnevno imate neku mikro vežbicu i da neke stvari memorišete, da bi vaš nervni sistem ostao u radnoj temperaturi.